Trired. Ako se usudiš spretanu mi kosu rasplesti, neka te ne iznenadi razbokorena put kroz prste prodenuta, a ti se snađi ako si joj vešt i sprem nje ravan. Nije ti ona za nedoigrane poigre ni celove od uzmicanja. Tajnovita poput pudrijere sa pričama uredno poslaganim za one strpljenju sklone. Na izmence restlovana moherom, svilom i damastom, kako to život ume da redi, ni da ugrubi, ni da polaska preko mere. Te ako se doraslim vidiš, trired mi u snove bani neosetom, na usni mi usni, a ja ću ti cvasti medom napojena. Valentina Nauković, poštovani gledalci, moja i vaša gošća, spasiba što ste došli. Nećeva. Dobro jutro, hvala na pozivu. Profesorka ruskog jezika i književnosti. Jel vole deca? Ruski? Moraju. Jeste strogi? Šalim se, nisam. Jel ima i trojki, dvojki, i petici, ili ima sve? Pa kao u Šarenoj bašti? Jeste, ima svega, dosta poklonjenih dvojaka. Ali ima, vole deca da rade. Ako se nastavnik pravilno postavi prema njima, onda nema problema. Kako, decu, motivišete da su pažljivi na času, ako su pažljivi? Pa radi se priprema kod kuće, unese se neka novina, neka igra, neki kviz, rade se razni projekti, donose se fotografije, slikovnice i onda to deci bude interesantno. I se deca takmiče iz ruskog? Takmiče se, da. Postižu rezultate? Jeste, postižu rezultate i lepo. Da se vratimo na temu vašeg dolaska, to je vaša prva knjiga i 78, da smo tako rekli, 79. Pesama, iako nije bila namera, trebalo je da bude 80. Vi ste planirali 80. Jeste, ali eto, slučaj je hteo da bude 79 i kažu da nije loše da bude neparan broj. To je prva zbirka poezije moja, zove se Bezvremeno, inače ranije je bilo učestvovanje u elektronskim časopisima, štampanim, zbornicima, zajedničkim koautorskim izdanjima. Eto, to je prva, zove se Bezvremeno, izdavač je Draslar Partner, objavljena je 2014. decembra meseca, bila je nedavno i promocija. Planirate li promociju van Beograda, pa konkretno u našem gradu? Pa ako me pozovete, što da ne, i u vašem gradu. Evo sad će biti neko zatišje, godišnji odmori, pa eto od septembra. Kod nas nema zatišja. Pa dobro, ako kod vas nema, možemo se organizovati svakako, da. Kako smišljate naziv pesmama? Bezvremeno, postoji pesma Bezvremeno? Jeste, da, postoji pesma sa tim nazivom, ali ne smišljam nazive kao što ne smišljam ni pesme, to prosto krene. I kad krene, ja ne znam u kom smeru će da ide i kako će da se završi, a kada se završi, negde neka reč se izdvoji i ona naprosto naslovi pesmu. Dobro, pretpostavljam da je bilo i još, recimo, 100 pesama je moglo da bude, da je bilo prostora, ili ima pesama koje... Ima pesama koje nisu ušle u ovaj izbor, možda je trebalo da neke uđu, neke možda nije trebalo da budu tu, ali sve u svemu zadovoljna sam. Zašto ste podelili knjigu? Da, podeljena je na dva dela. Prvi se zove Lirski eho, drugi se zove Dok ne utihnem. Nije moralo, ali ja sam naprosto osetila da tako treba, zato što drugi deo je malo teži, malo više bola, nedoumica, nekih proživljenih loših trenutaka, a ovaj prvi je onako, više ima u njemu optimizma, romantike, ljubavi, tako. Kao mladi ste počeli da pišete? Jeste, da, kao i većina onih koji su krenuli da pišu, to je negde peti razred, 11 godina, prva pesma, pa onda redom tokom godine. Hoće li vaša ćerka možda nastaviti tradiciju majke ili kada je ruski, ili kada je literatura, književnost? Ne znam. Ima li sklonosti? Ima sklonosti, da. Ona zaista lepo piše. Ova ima sklonosti ka društvenim naukama, baš ka jezicima. A sad, ne znam, priča da bi žela da bude dizajner, pa vidjet ćemo. Može to sve nekako da se objedini. Dobro, vi govorite i engleski, znači mogli biste i predavati i engleski. Da, drugi jezik strani koji sam studirala na fakultetu, osim ruskog, je bio engleski, tako da eto. Šta vam je bilo teže? Koji je teži jezik, ruski ili engleski? Čija je gramatika teža? Pa svakako gramatika ruskog jezika. Ima dosta sličnosti sa srpskim jezikom i dosta je komplikovanija svakako, ali ja sam eto
volela, učila, radila i ka ruskom me zapravo predelila ruska književnost. Jeste imali nekog uzora, volite nekog pesnika? Ruskog da jo, mnogo čitate, ih je, zaista, mnogo ih je, recimo, ajde da izvim Cvetajevu, Jesenjina, Pasternaka, Anu Ahmatu, mislim da tu nema kraja zapravo. Jel deca treba da čitaju i neku rusku literaturu, ili to proveravate, ili kao u srpskom jeziku da se čita književnost? Ili... Pa u gimnaziji da, radimo odlomke iz poznatih romana, poznatih dela, zatim pričamo o tome, iznosimo svoje stavove, deca iznose svoje stavove, na kraju godine polažu, prevode jedan odlomak iz romana nekog, tako. I ko nije dobar, dobije dvojku. Svi su dobri. Svi su dobri. Svi na kraju ste lepo dobro. Naučili. Hoćemo da čujemo još jednu pesmu. Da, evo, možemo to da čujemo. To je iz drugog dela, iz drugog tako? Dela koji se zove Ne utihnem, dok ne utihnem, pardon, a pesma se zove Naklon. Nesnađena, beskreno udaljena od verovanja da će se iznenada pojaviti nada, zatočena u repetitivnim pričama, obezglašena su voćom nepojmljive nelogičnosti ona i ti, u ugušenom kriku, nerazumljivom nikom do vama dvema. Tebi, neplanirano iznikloj iz semena nerodnog, milošću nepozvanoj, obespravljenoj da se ispravi i liku svom raduje uz dencu usuda. Ti, koja kvrgavim izdancima suncu kličeš, crnim ispod noktiju nezasite daruješ, ani sama se nemaš čime okrepiti. Tebi se takvoj do zemlje klanjam. Lepo, očekujem nas priče. Vaše kolege praktikuju da to bude malo proza, malo romani, a vi planirate priče. Pa da. Planirala sam da neka naredna, eto, buduća knjiga bude... Jel već neku priču imate i napisanu? Da, dovoljno da bi bila ovaj za jednu knjigu. Priča, jeste za jednu knjigu, tako da... Kakve su priče u pitanju? Neke istinite, izmišljene? Pa ima tu od svega pomalo i teme su različite, ima i humorističnih i socijalnih i nekih lirskih ispovesti, pa vidjet ćemo o tom potom. Jel deca znaju da ste napisali knjigu? Jel... Ne znaju. Ne znaju? ne niste se nešto puno hvalili? Obzirom... Ne, nisam se uopšte hvalila. Niste se uopšte hvalili? Čudi me, oni su prisutni na tim mrežama. Pa znate šta, oni možda znaju da ja ne znam. aha. Ali ne govore o tome, vratno. Ne kažu, profesorka, super vam je ona pesma na 55. strani. Ne, samo kažu kao, pa vi stalno nešto pišete. Pa ja kažem, pa eto, pišu. A, dobro, sad će vas oni videti. Pa, na YouTube-u kada bi, da. da. Hvala lijepo što ste bili moja hvala gošća. Hvala i vam što spasiba. Ste me postali. Dođite mi opet sa tim pričama. To me jako zanima kako će biti. I voleo bih promociju u Staroj Pazovi, Inđiji ili ovdje negdje u okolini da dođemo i da gledaocima prezentujete vaše lepe pesme. U redu, hvala na poziv. Još jednom pozdrav vašim gledalcima.